Uporno sam pokušavao da smršam, koristeći razne preparate, ali rezultata nije bilo. Otkad koristim Slim Begin kapsule, u roku od mesec dana izgubio sam 15 kilograma, bez dijeta i teških napornih treninga. Uzimao sam jednu kapsulu ujutru, jednu kapsulu uveče i posle prve sedmice primetio sam rezultate. Kilogrami su počeli nestajati. I zato ko želi brzo da smrša, iskreno i toplo mu preporučujem Slim Begin kapsule. Pozdrav!